Možete osvojiti kofer sa parama, ali samo ako mi spremite dubajsku čokoladu. Svako će imati različite budžete za to. Alex će spremati čokoladu za $1. O, nema puno sastojaka. A Jane će spremati za $100. Ona ima veći izbor. I Max će spremati čokoladu za $1000. Pogledajte koliko on ima sastojaka. Ako su svi spremni, hajde da počnemo. Dobrodošli. Odlična ideja. Izvadit ću čokoladu. Tako je. I staviti je u kalup. Odlično. A sada treba to sve istopiti fenom. Da, odlično mi ide. Još malo. Odlično. Eto, završila sam. Alex, uzmi to. O, to mi može zatrebati. Sad ću istopiti svoju roza čokoladu. Odlično mi ide. Vi ćete imati baš jeftine čokolade. Moja će biti mnogo bolja. Ovaj kalup je baš mali. Koristit ću ovaj veliki. Napunit ću ga čokoladom iz fontane. O, to mi može zatrebati. Pošto je Max bacio to, ja ću uzeti. Dakle, treba mi tečna čokolada. Sipat ću u kalup ravnim slojem. Da, a sada to treba zalediti. Pozajmit ću sprej od Jane. Ej, to je moja, nisam ti dozvolila. Okej, nemam vremena za to, a moram da kuvam. Uzet ću specijalni fil za dubajsku čokoladu. Tu su pistači i ukusno testo katajfi. Jako je ukusno. Dakle, stavit ću punjenje. A zatim ću sipati još čokolade. O, da, kako slatko. A ja ću za punjenje koristiti roza Nutellu. Da, sipat ću što više. Tako je. Zatim ću opet dodati sloj čokolade. A ja ću napraviti šećernu vunu. Imam aparat za to. Sipat ću šećer unutra. Da. A sad ću napraviti vunu. Odlično mi ide. Niko nije rekao kako da koristim taj šećer. A ja sam napravio šećernu vunu. Koristit ću je kao punjenje za čokoladu. Stavit ću to u sredinu. A preko staviti još jednu čokoladu. Gotovo. Meni će trebati zlato. Narendat ću ga na čokoladu. Koristit ću mlin za meso. O, gledajte, to je zlatni prah. Super. Posuću čokoladu sa njim. Divno. O, šef je već ovdje. Probajte moju čokoladu. Oho, tako ste brzo završili. Okej, hajde da počnemo od Maxa. Ali kako da zagrizam to? Tačno, slomit ću je. To je punjenje od Nutelle, super ideja. Da, ispalo ukusno. Max, ispunio si zadatak. Ali šta su napravili tvoje kolege? I kod mene ispala ukusna čokolada, probajte. Naravno, izgleda dobro. A kakav je ukus? O, kako lepo punjenje od pistaća. To je klasična dubajska čokolada. A šta je kod Alexa? O, unutra je šećerna vuna. Prelepo. Svaka čast. Alex, ti si pobedio. To je tvoj nagrada. O, ne mogu da verujem, drugari, pobedio sam. Šta je, niste srećni zbog mene? Pa dobro. Sada Jane ima $1. Nema puno proizvoda, ali sigurno se može nešto napraviti od toga. Max će spremati za $100. On je dobio više proizvoda. A Alex sada kuva za $1000. Cool. Sad ću vam pokazati šta morate spremiti. I to će biti mlečni koktel. Hajde, čekam vas. Ja imam jednu jagodu. Pa dobro. Sad ću izgnječiti viljuškom. Tako je. Još malo. Gotovo. Sipat ću u čašu. I preliću sve mlekom. Tako je. Nije nešto ispalo, ali šta da se radi? Uradila sam sve moguće. Jane, tvoj koktel je tako jeftin. Sad ću ti pokazati kako se sprema zaista dobar koktel. Preliću jagodom mlekom, tako je.
A sada uključujem i mešam sve. Ha, odlično! Želim da napravim koktel od različitog voća. Koristit ću jagode, grožđe i borovnicu. Da. Zatim ću ukrasiti sve šlagom i ostalo dodati šarene konfete. Tako je. Stavit ću u svaki koktel slamku da bi šefu bilo zgodno piti. Eto, završio sam. Ha. O, super! On ima 3 koktela, to povećava njegove šanse za pobedu. A ja imam rolnu toalet papira. Pa dobro, od ostalog papira ću napraviti slamku, ali svakako sam zadovoljna svojim radom. A meni će trebati sladoled, baš je lep. Stavit ću ga u veliku čašu, a sad ću ugrijati fenom da bi se sladoled istopio. To će biti moj koktel. Da, ukrasit ću ga šlagom i dodati kolači i čokoladu. Želim da napravim puno ukrasa od slatkiša. Dajte mi nekoliko sekundi. Eto, ispalo lepo i ukusno. O, šef dolazi. Drugari, šta ste spremili? Hvalite se. Opa, Max ima 3 koktela. Probat ću prvi, lep je i drugi isto. Ni treći ni loš. Max, odlično si ispunio zadatak, bravo. Tu. Sad je vreme da probam koktel, Jane. Šta si spremila? To izgleda loše. Jane, trudila si se, vidim to. Čekajte li, a niste ni probali? Da li će stvarno popiti to? O, kako ukusno. Da, vidimo šta je ovdje. O, Alex, to je odličan koktel. U njemu je toliko mojih omiljenih slatkiša, to je super. Sad ću probati piće. Wow, pa to je stopljeni sladoled, odlična ideja. Alex, pobjeda je tvoja. Da, to je moja druga pobjeda. Drugari nisu srećni. Zavide mi. Što? Ne, imam sastojke za $1. To nije fair. O, a ja spremam za 100, nije loše. Tu je sve što mi treba. A ja imam $1000. Wow, prvi put vidim toliko različite hrane. Blago meni. Jo, morao sam da vam smislim posljednji zadatak. Zaboravio sam. Šta je? Dobro. Gdje je jaje? O, evo ga. Samo jedno, pa dobro, razbit ću ga. Ju, kako je gadno. Tu je malo ljuske, ali nema veze. Dakle, uključit ću šporet. O, slučajno sam slomio. Ne! Na tiganju je vatra. Kako ugasiti to? Sad će mi sve izgoreti, šta da radim? Treba to hitno ugasiti. Okej, počet ću da spremam jaje za $100. To nije teško. Razbit ću par jaja u tiganj. Staviti viršle i slaninu, da. A ja sam odvojila belanca džumanca. A sad ću dodati crvenu boju belanca. Tako je. Promešat ću. Eto, sad imam crveno belance. I stisnut ću ga ovako. A sad ću uviti to u rolnu. Super! Stavit ću sve na tanjir. Sada rolnu treba iseći na komade. Tako je. Posle ću ukrasiti sve senfom, rozmarinom i paradajzom. Šefe, završili smo? Kod mene sve gori! Šefe, ali spreman sam. Dobro, sad ću da probam. Ali to je nemoguće jesti da gori. Treba ugasiti vatru. I šta je ovdje? Fuj, odvratno! Marš odavde! Jane, šta je kod tebe? O, to izgleda lepo. Probat ću. Ukusno. A sada paradajz. Svaka čast. Hvala, trudila sam se. Sad ću probati tvoje jelo. Opa, tu je sve što volim da jedem za doručak. Sad ću probati sve zajedno. O, da, kako ukusno. Sviđa mi se, ali pobedila je Jane. O, kako neočekivano, hvala puno. Dakle, u ovom izazovu je pobedio Alex. Osvojio si $1 milijard. Opet on, ali kako to? Jo, nekako me čudno gledate.
Ups, moram da bežim! Daj nama pare! Stani! Hoćemo i mi! Alex je izgubio puno dolara. Uzet ću to sebi. Ćao, evo moje karte. Odlično, Malena, možeš da prođeš u salu. Mada, stani. Daj mi svoju igračku. Moram da je proverim. Ima li nešto unutra? Osjećam miris slatkiša. Da vidimo. Da. Pored majka nijedna bombona neće proći. Pogledaj ovdje. I nemoj da plačeš. Trebalo je ranije da misliš kad si donosila slatkiše. Izvoli. Hajde, idi odavde. Zdravo, vaša karta. Da, naravno, jao, gde? Da, hvala. Čekajte. Možete li da se okrenete? Samo da ne pronađe slatkiše, jao. Da vidim šta imaš u rancu. Šta, rukavica? Jeste vi bokserka? Da, hoćeš da proveriš? Ne, možete da prođete, gospođice. Oj, još mi preti. Zdravo, evo moje karte. Čika čuvaru, hoćete li me pustiti? Naravno, ali prvo da istresem sve slatkiše iz ove igračke. O ne, moja Minnie Mouse, prestanite. Shvatio sam gde si sakrila slatkiše. Sad ću izvaditi sve odavde. Moja jadna igračka. Jao, izvini mala. Ovdje stvarno ništa nije bilo. Sad ću sve da popravim. Eto, gotovo. Izvoli. Šta ste joj uradili? To je bila moja omiljena igračka. Šta da radim tačno? Ne plači, uzmi čips. Hajde, prođi. Hvala. Prevarila sam ga. Samo nemojte mu reći. Sve mirno, bože moj. Drži kartu. Šta vam je to u rukama? Kola? Jao, ne, zatim vas sigurno neću pustiti. Zar je nemoguće zapamtiti da se u bioskop ne može ući sa hranom i slatkišima? Ja nemam slatkiše. To on govori o meni. Okej, daću mu kolu. A sva pažnja na mene. Šta želite, starice? A zar vas nisu učili da puštate stare ljude? Sklonite se. Baka ide sa pitom. Ovako je mnogo bolje. Pusti me da prođem, dečko. Bako se ovim ne smete unutra. Šta kažeš? Onda? Eto ti. Izvoli. Jao. Skloni se, mali. Ovo je napad na obezbeđenje. Fuj, odvratno. To su moje srećne gaće. Nemojte da mi se smijete. Hajmo brže unutra. Da, a ovo ću poneti sa sobom. Pita uz film, šta može biti bolje? Slažem se, to je preukusno. Da. Oduševljena sam, obožavam čips. Blago meni. Devojko, dajte mi čips. Sve ste prosuli. Hajde, skupljajte sad. Dobro. Došla mi ideja. Pustit ću ovdje svoje prijatelje buba švabe. Tada će svi pobeći i ja ću moći da prođem u salu. Ajde, idite da šetate. Eto, sve sam pokupila. Halo, čuvaru, slušajte, imate buba švabe ovdje. Ogromne su. Buba švabe, kakav užas. Sklonite ih. Užasno se plašim insekata. Smirite se svi. Sad ću sve srediti. Imam specijalno sredstvo. Bitno je da ne dišete duboko. Ono je užasno otrovno. Hoćete me pustiti u salu? Tamo sigurno također ima buba švaba. Odlično. Uspjela sam da prođem u salu. A još sam donela slatkiše sa sobom. Super. Sada mogu na miro da gledam film. Svaka mi čast. Kako sam pametna. Obožavam Doritos. Super. Dobro, što ova žena bila ovdje? Inače bismo potonuli u buba švabama. Niko ne sme da vidi da ja jedem čipse. Dobar dan, mogu li dobiti vaše karte?
Da li imate nešto sa sobom? Slatkiše? Ne, nemamo ništa. Odlično. Ali moram da vas proverim. Probušit ću vaše balone. Ups, bili su prazni. Oprostite. Prijatno gledanje. Evo naših karata. Pustite nas unutra što brže. Moja drugarica se osjeća baš loše. Mislim da će se od filma oporaviti. Kako mi loše. Žao mi je, naravno možete proći. Mandy, uspele smo. Super, a mi smo u bioskopu. Hajde, vadi slatkiše. Naravno, uzmi slamku i meni jednu. Hajde da vam pokažemo kako smo prevarile čuvara. Ja sam imala Sprite, a Julie mi ga je uzela da bi ga sipala u infuzije. Kao da sam teško bolesna, ali to nije bila istina jer sam ja zdrava. Samo smo htjele da unesemo Sprite u bioskop i uspjele smo. Usput, zapratite naš kanal. Šta? Kako su one čudne, nisu normalne. Dobro, vreme da pojedemo naše čokoladice. O, da. Kako je dobro što smo ih doneli sa sobom. Ja obožavam čokoladu. Našao sam prekršioce. Hoćete li mi dati čokoladu? Hvala. Ups. Da, našao sam vas. Svaka dobija čekiće po glavi. Pobegle su, pa dobro. Film je super. Trenutak, sad ću naći karte. Evo ih. Izvolite. Odlično, ali sa čipsom ne smete. Morat ćete ga ostaviti. Ali zašto to nije fair? O, Britney, pogledaj tamo. Zdravo, devojke. Kako ste? O, Bože moj. To je MC Zak. Ne mogu da verujem, ja sam njegova obožavateljka. Polako, devojke, ja sam običan momak. Došao sam u bioskop. A možete li da nas slikate, molim vas? Super. Hej, hoću ja. Zdravo, Zak. Prođite brže. Sve za vas. Ja imam pune džepove slatkiša. Došla mi ideja. Gledajte, stavit ću sve svoje bombone ispod kačketa, kao da je to moja kosa. Tako će me sigurno propustiti. A od čokoladnih novčića ću napraviti cool lanac, kao kod repera. A ovdje će biti slatki prstenovi. Sada mogu da idem. Hej, čoveče, ja sam cool reper Pete. Hoćeš li me pustiti? Prvi put čujem za tebe. Hej, brate, ma daj. Još ćeš me čuti u svim klubovima. Ja imam kartu, gledaj. Daću ti autogram. Da možeš da se hvališ svim svojim prijateljima da si video Pita. Ma šta će mi to? Ja te ni ne znam, čudan si. Dobro, možeš da prođeš? Ovi reperi su ludi. Hej, stani, zaboravio si mikrofon. U stvari, dok traje film, mogu da peva malo, da. Uspeo sam da prođem sa slatkišima. Da. Britney, idemo kod njega. Hajde. Hej, devojke, gdje ćete? Zdravo, možemo li dobiti slatkiše? Naravno, nije mi žao. Hvala, to je jako ukusno. Da, Pete, ti si najbolji. Hoću ja. To je zaista dobro. Nijedan huligan neće proći pored majka. Zdravo. Zdravo. Evo moje karte. Čekajte, moram da vas proverim. Aha, da, sve čisto. Hajde, probudite se. Možete da prođete. Šta je sa njom? Evo moje karte. Šta je to? Znao sam. To je cveće od slatkiša. Da, to je marshmallow. Marš odavde. Kako ste bezobrazni? A ovo ću uzeti. Mogu li ja da prođem? Evo moje karte. Moram da proverim vašu knjigu. Da, sa njom je sve u redu, odlično, možete da prođete u salu. Pametnica. Prijatno gledanje. Da, hvala. Odlično, uspela sam da prođem u salu sa slatkišima, a ovaj glupi čuvar ništa nije shvatio. U mojoj knjizi je tajna zaliha sa čokoladicama, a na džemperu je keks.
To je preukusno. Pogledajte kako sam to izvela. Uzela sam knjigu i isekla u njoj tajni prolaz. A zatim sam je napunila čokoladicama. Posle sam uzela keks i došla mi je ideja da zalepim ga na prslu. Eto, sve uspelo. A vama je ostalo samo da zapratite naš kanal. Hvala puno. A mi nastavljamo. What? Oh my! Kako dobar film. Hej, zdravo. Evo moje karte. Zdravo, odlično. Šta je ovo? Žvaka? Ne, sa tim sigurno ne smete ući. Ispljunite u kantu. Okej. Eto, jeste zadovoljni? Sada mogu da prođem. Thank you. Da, možete. Hvala. Ah. Zdravo, evo moje karte. Izvolite. Čekajte, prvo moram da vas proverim, a onda možete proći. Neočekivano. Ništa nisam našao. Možete da prođete. Prijatno gledanje. Volim takve gledalce. Ovo je moja karta. O, ko je to tamo? To je moj zli pas Riči. Ne treba ga uznemiravati. Hvala. Da, uspjela sam da prođem. Ne dirajte. Jeste poverovali? Ne plašite se. Unutra nije pas, već gomila slatkiša. I sad ću ih pojesti. Jako ukusno. Hej, Roxy, hoćeš dati meni malo? Naravno. Hej, ne može. Svi slatkiši su moji. Nikome neću dati. Wednesday, izgleda da je ovo neki ludi eksperiment. Hej, pustite nas. Inače ću ja vas prebiti. Wednesday, samo pogledaj koliko ovdje brava. Nikada ih nećemo otvoriti. Jo, šta da radimo? Smiri se, ne paniči. Šta je to? Oho, nevjerovatno. Koliko lepih balona. Sviđa mi se to. Veoma zabavno. Izgleda da znam šta da radimo. Moramo staviti ove kacige i probušiti balone. Kako ti se sviđa? Jel mi dobro stoji? Let's go! Hajde već probuši prvi balon. Da, naravno, sad ću. Jo, šta je to? Fuj, tamo je nešto odvratno i ligavo. Oj, to su neki oči, nadam se da nisu pravi. Odvratno. Hajde, Wednesday, sad ti. Dobro, ja nemam problema s tim. Probušit ću ovaj roze balon. O, ne. Šta je to? Je li to mleko? Da si videla sebe? To je jako smešno. Hoću da te podsjetim da si sad ti na redu. Dobro, neka bude ovaj. Šta je to? Je li to brašno? Zabavno. Da li si videla šifru, je li? Šifru od brava? Ne, nažalost nisam. Ne, stani. Imam loš predosjećaj. Probuši bolje onaj balon. Dobro, poslušat ću te. Šta je to? Fuj, perje, odvratno. Enid, pogrešila si. Imaš lošu intuiciju. Onda ću probušiti ovaj balon. Wow, kako zabavno. Vidiš šta je to na podu. Da ni možda šifra od brave. Konačno. Hajde brže da skinemo prvu bravu. 1, 3, 5. Yes! Da, uspela. Dakle, rešili smo se prve brave. Cool. Juhu, šta je to bilo? Mamice, plašim se. Odvratno! Povratit ću! Neću da mu prilazim. Jao, kao uvek, sav prljav posao moram ja da radim. Čekajte, samo što sve ovo miriše veoma slatko i podsjeća me na
čokoladu. Prelepo. Wednesday, šta ti je? Šta to radiš? O da, to je Nutella. O Bože, kako je ukusno. O da, rado ću pojesti sve to. Ne mogu da se zaustavim. Mamice, ti nisi normalna. O, izgleda da sam našla ključ. Da, evo ga. Svaka mi čast. Enid, sviđaš mi se mnogo više kad si u nesvesti. Dakle, vreme je da se rešimo druge brave. Nice. Da vidimo da li odgovara. Da, uspela sam. Ekstra. Hajde već ustaj. Šta je bilo? To je naš sljedeći zadatak. A šta moramo da radimo? To je neka kutija. Plašim se, Wednesday. Hajde bolje ti, molim te. Jo, kako me nerviraš. Dobro, sad ću. Mamice. Jo. Šta ti je? Da li si nešto videla? Da, nešto mnogo lepo. Onda ću ja da ubacim ruke tamo. Dakle, šta je tamo? Čekajte, da li su to bombone? To je nešto živo! Ne, samo ne insekti! Ajoj! Wednesday, gde si? Ne vidim te! Gde je nestala? Ajoj! Da li ću morati ponovo da stavljam ruke tamo? Pronašla sam ključ! Super, bravo. Verovala sam u tebe. Dakle, odlično. Treća brava već nema. Računaj da smo skoro slobodne. Svaki put se plašim. Šta je ovo, Wednesday? Očigledno treba povući. Ali neću da rizikujem. Hajde, bolje ti. Dobro. O, šta je to? Grad od bombona? Mrzim te boje. Zašto nisu crne? Super! Ja obožavam bombone. Da, ja sam u slatkom raju. Prelepo. Dođi ovamo. Hajde da proverimo šta ti imaš. Nadam se da će to biti nešto mnogo ukusno. Recimo kola ili Nutella. Šta je to? O ne! Dobila sam zemlju! Ozbiljno? Ne, ona je gorka i odvratna. Uj! O ne! A tu su još i crvi. Sklonite se sa mene! Ma, smiri se. Njih više nema. Čekaj! O, zato ima ključ. To je dobro. Bravo, Enid. Svaka čast. Hajde da skinemo četvrtu bravu. Uspelo je! Odlično! Idemo dalje. 3, 2, 1. Zatvori uši. Dobro. O, kako zanimljivo. To su neka vrata. Pitam se šta je za njih. Kuc, kuc, ko je tamo? Nema nikoga. A možda se ključ krije ovdje. Hajde da počnemo sa vrha. Okej. To su mehurići od sapunice. Ja ih obožavam. Kakva lepota. Super. O ne, ostavite me na miru. Marš, fuj. Dovoljno je bilo. Dobro, onda sad ti otvaraj vrata. Okej, da vidimo. Je li to samo boja? Ja sam mislila da je to krv. Oh my god. Pomoć! Plašim se! Wednesday! Plašiš me, skloni se! O, a evo i ključ se našao. Odlično. Enid, vidi. O, ključ! Odlično! Dakle, to je već 5. brava. Odlično. Skoro ćemo izaći odavde. Da, to! Wednesday, bolje da se umiješ. Uj! Oh my god. O, šta je tamo? Hajde da vidimo. Opa! A mora
moramo da popijemo koktele. Pa to je super. Dakle, jedan treba da bude jako opasan, a drugi veoma ukusan. Hajde, papir, kamen, makaze. I ja sam pobedila, znači da ti prva probaš. Kreni. Jao. Mamice. Ovo đavolje piće, mnogo ljuto. Ja odustajem. Hajde, pij sada ti svoje. Dobro. A šta sam ja dobila? Meni se sviđa. To je neki koktel sa kulicama. Gledajte. O, da. To je baš slatko. Oduševljena sam. Hoću da popijem sve do kraja. Žao mi je da te razočaram, Wednesday, ali ključa ovdje nema. Nemoguće. Daj da vidim. Kakvo razočaranje. Znači, morat ću da popijem svoj koktel. Kako odvratno. Fuj. To je veoma ljuto. Skoro sam završila. Hajde još malo. Jao. Nije mi dobro. Smiri se. Pazi. Treba hitno ugasiti ovaj požar. Fuj, kakav smrad. Nadam se da će to pomoći. Ja, Vujanić, šta si uradila? Šta će mi ta kanta za đubre? Ali to je pomoglo. O, čekaj. Čini mi se da osjećam ključ. Da, dobro je. Let's go! Ne zahvaljuj. Idemo što pre. Da, hajde. Sve u redu, ne brini. Nisam brinula. O, da. Ostale, posljednja brava. Oho, šta je to? Ovdje je ceo set mojih omiljenih rastvora. Ne diraj, ovo je opasno. A to liči na uputstvo? Wednesday, možda se ti razumeš u to? Naravno. Aha, sve jasno. Dakle, vreme da se izvede novi eksperiment. Potrebna mi je tišina. Moram se koncentrisati. Treba mi suza veštice. Odlično. A sada šmrklja goblina. Daj mi. Gde je ona? Možda će patkica odgovarati, jeli? Rekla sam, šmrklja goblina. Pa ne znam o čemu pričaš. Imam popit, izvoli. O Bože, ovo ni to. Ni ovo, šta će mi banana? Evo je. Izvini. Zapamtit ću. Dakle, sljedeći sastojak. Mama mi je, šta radiš? O ne. Enid, šta si to popila? Ovo je napitak koji će te pretvoriti u... O ne, samo ne to. Koliko još da sedim ovdje? Pustite nas odmah! O, možda ćete uspeti. Sklanjajte rešetku! Sloboda! Tu! Hajmo, Wednesday! Kao prvo, želim da moja kućica za lutke bude savršene roze boje. Ofarbat ću kućicu roze. O da, ova boja je prelepa. Baš mi se sviđa. Super! Još malo. Završila sam. Šta to miriše? Wednesday, šta te radiš? Ja farbam svoju kućicu u ljubičastu boju uz pomoć spreja. Da, hoću da imam tamno ljubičastu kuću. Ova boja odlično naglašava moje raspoloženje. A sad ću dodati detalje. Potreban je balkon. Stvar. Pomozi sa idejama. Donosi sve što mi je potrebno. Hvala. Dakle, sad ću iseći savršen balkon. Odseći ću komadić kartona. U njega ću staviti čačkalice. I eto, dobila sam balkon. Dodat ću sve detalje. I ofarbati balkon u crnu boju, naravno. Tako je. Zatim ću dodati lepe detalje.
I pričvrstiti balkon za kućicu. O, stvar. Šta to radiš? Odlučio si da se igraš sa kišobranom? Daj mi ga. Potreban mi je za prozore. Napravit ću lepe krovove za prozore. A zatim dodati okvire. O da, to izgleda super. Oho, a znaš šta? I ja imam lepe okvire sa balkonom. Izgledaju prelepo. Odlično. A šta dalje? Treba razmisliti. Tačno. Potrebna je lepa kula kao u dvorcima. Uzet ću kartonsku rolnu od toalet papira. Odseći ću komadić. A zatim ofarbati ovo u roze boju. Da, tako je. Ostalo je sve ukrasiti i napraviti krov. Eto, moja kula je spremna. Stavit ću na krov. Dalje želim da prekrijem ceo krov šlagom. Kao da je moj krov od oblaka. Obožavam šlag, baš je lep. A ja ću učiniti svoj krov crnim. Kao najtamnija noć. Stvar, zakucavaj to bolje. I ja ću isto imati kule, samo u gotskom stilu. I stavit ću moj porodični grb. O, cool ideja. A ja ću staviti siluetu svoje glave na kuću. Wow, baš ste lepo sredile svoje kućice. Obe ste uspele, odlično. Sada najzanimljivije. Ukrasit ćete kućice iznutra. Sad ću doterati pesak pravo do kuće. Bip, bip. Stvar, pazi se. Pregazit ću te. Skloni se. Kamion sa peskom je već stigao. Ups, stvar. Jesam ti rekla da moraš da paziš, izvini. A šta to radi Barbie? Šta si smislila? Onako, ništa posebno. Odlučila sam da napravim udobno dvorište ispred kuće. A želim uvek da živim blizu plaže. Rasporedit ću pesak po dvorištu. A zatim staviti ležaljke i stočić sa različitim slatkišima i pićima. A tu će biti bazen. Napunit ću ga vodom. Da, i stavit ću kena unutra. A zatim ću napraviti stazu do kuće. I obavezno mi treba ograda. Gotovo! Žurka na plaži! Juhu! Ovo je baš super! Ajoj, strašno. Kod mene će biti bolje. Uzet ću staru lampu. To će biti nadstrešnica. Stavit ću unutra kauč i stočić. Tu mogu provoditi spiritističke seance. A dok stvar kopa rupu, ja sam našla seme grobljanskog drveća. Posadit ću jedno kod kuće. Tako je. O da, izgleda baš jezivo. Stavit ću stazu i dodati još nekoliko spomenika kao ukras. O da, tako je. A sad mi je potrebna mračna ograda, kako stranci ne bi ulazili na moju teritoriju. Zastrašujuća rasveta i magla. Odlično. Ovdje je tako jezivo da mi je postalo još hladnije na duši. Strašno lepo. A od vrana će ispasti odlične statue. Gotovo. Oho, vaša dvorišta su potpuno različita. Dok kod Barbie uveliko traje žurka, kod Wednesday može da se snima horror film. Kako lep sladoled! Obožavam! To je preukusno! Hoću da pojedem odmah sve! Svidelo mi se! A štapić mi više ne treba? Šta je ovo? Štapić od sladoleda? Znam šta ću sa njim. I seći ću ga na male komadiće. I obojit ću u ljubičastu boju. Tako je. Od toga ću napraviti drveni pod na prvom spratu. Oho! Wednesday, to je super ideja! A ja želim da stavim lepe stubove na svakom spratu. Eto! I još jedan! Ekstra! Da,
Dakle, potrebne su mi crni sunđeri. Zalepit ću ih jedan za drugi, umotati u crnu tkaninu i dobiti udoban kauč. Stavit ću kamin i okačiti moj portret. A tu će biti polica sa magičnim napicima. A tu ću staviti tepih. Eto, moja dnevna soba je spremna. Ovdje je svaki detalj savršen. Užasno jezivo i lepo. Stvar, vidim da ti se sviđa. Uživaj. Kod mene će sigurno ispasti bolje. Dakle, potreban mi je sunđer, lepak i tkanina. Ako sve to spojim, onda će ispasti odlična fotelja. Tako je. Još malo. I eto, ispalo je super. I kauč također mogu da napravim. Okačit ću moj portret, police sa ukrasima i mekani tepih na pod. Barbie, kako ti se sviđa? Znala sam da će ti se svidjeti. Ja sam ipak najbolja. Ne, nisi. Na drugom spratu ću staviti pod u obliku pločica. Odlično, napravit ću kuhinju. Postavit ću ceo nameštaj. Zatim biljku, par polica, a tu će stati sto i stolice. Stvar, tu ćeš moći da ručaš. Hajde, kreni. Wow! Kako da nadmašim Wednesday? To znam. Ja ću napraviti roze kuhinju. Svi vole slatku roze boju, a ne crnu. Moja Barbie će sigurno biti zadovoljna. Dodat ću samo detalje za udobnost. Eto, uspelo je. Svaka mi čast. Oho, u ovim novinama ima toliko toga zanimljivog. Znate šta? Smislila sam. Ovdje ima gomila sjajnih slika. Sad ću sve iseći i oblepiti treći sprat moje kućice. To će izgledati super. Sigurna sam. Eto, pogledajte, jesam rekla. Zid je ispao tako sjajan. I ja ću ukrasiti svoj zid. Ovdje će stajati sto sa pisaćom mašinom, a violončelo da sviram tužnim večerima. A ovdje će biti mekana fotelja. I još ću okačiti slike. I kod mene je skoro sve gotovo. Stavit ću ovdje krevet. Sada moja Barbie ima spavaću sobu. Stvar, dobrodošao. Jel ti se sve sviđa? Znala sam da će ti se svidjeti jastuk od Noevog perija. Devojke, obe ste odlično odradile sve. Vaše kuće su divne. Napišite u komentarima čija vam se kućica više svidjela. Wednesday ili Barbie. Vidimo se uskoro. Ćao. Dakle, još treba naručiti farbu. Baci kocku. Evo je. To, dovezli su farbu, super. Ćao, prođite. Ovo da. Super, hvala puno. O, da, devojke, to je ono što nam treba. Pa, hoćemo da krenemo? Hajde. Jel mi lepo stoji? Kako to radi? Lako. Spremna sam da radim. Joj, kako teško. Polako. Ovdje treba napraviti rupu. Tako je. Ako pratite uputstvo, sve će biti super. Drži ovo, ja ću meriti. Tako je, uspjeli smo. O da, svaka nam čast. Evo stepnice do drugog sprata. Devojke, mi smo super graditelji. Evo tačno. Tamo ima još nešto. Žuta kutija je za mene. Meni zelena, plava, Crvena. oho, cela kanta farbe. Žuta farba u spreju. A ja imam valjak. A ja četkicu. Tako je mekana. Pa, hajde da krenemo. Sve ovdje treba obojiti u žuto. Gledajte, smajlić. A sad ozbiljno. O da, sve je tako žuto, cool. Pa, idemo.
Samo sekund i gotovo. Rukavice da se ne isprljam. A sad ću poraditi četkicom. O da, odlično mi ide. Hajde, valja. Tako je, sad je sve ovdje zeleno. Devojke, svaka nam čast. Moram se opustiti. Tačno! Sada treba ukrasiti sobu. Šta ima ovdje? O, kakvi slatki cvetići. Okačit ću ih ovdje. Da, tako je. Baš je lepo ispalo. Šta još ima tu? Aha, jastučići. A nikako bez njih. Sad imam mekani kutak. A evo je gospodina patke. Hej, šta vidiš? Šta radi Britney? Oho, a Britney je ukrasila sobu. A moram i ja. Gdje je moja kutija? Da vidimo. O, led traka, to mi treba. Odličan uzorak je ispao. A ova vuna će biti umjesto oblaka. Super. Samo je treba malo obojiti. Odlično. Gotovo. A sada uključujem svjetlo. Wow, kao da sam stvarno na oblacima. Nedostaje samo ležaljke. Bu, Hagi Vagi, pozdravlja vas. Vreme je da zapalim par slika. Šta? Ukrasila si sobu? Hoću i ja. Šta ja imam ovdje? O, sad, sjajno. Stavit ću ga ovamo. Mada ne sviđa mi se. Možda bolje crveni balon? Ili ovo? Da, to je mnogo bolje. I obavezno trepavice. Lepota. A u ćošku će biti vreća za sedenje. Sad se mogu odmoriti sa prijateljem. Da vidimo šta je u kutiji. O, tepih od biljaka. Ukrasit ću ceo zid sa njim. I ovaj cvet će izgledati sjajno u mojoj sobi. O, šta je ovo? Treba naduvati. Uf, to je bilo teško. Ali moja fotelja je spremna. Mogu spavati na njoj zajedno sa mojim prijateljem. Hej, devojke, hajde da upoznamo naše plišane igračke. Tako su slatke. Hagi Vagi, sad imaš 3 nova prijatelja. Joj, tako si slatka, kornjačice mala. Kako je dobro što te imam. O, smislila sam nešto. Upade u auto. Jesu li spremna? Onda, gas do daske. Idemo. A sada nazad. Ćao, ptičice. Vidi, to je jabuka. Reci, jabuka. Nećeš? A ovo je leptir. Hajde, reci, leptir. Pa zašto čutiš? Dobro. Ćao, ribice. Kako ti ukjasi? A mislim da će ti se više dopasti ovom akvarijumu. Da, vidim da si oduševljena. Hej, gde si se sakrila? A, evo te. Joj, pilići, tako ste divni. Obožavam vas. Pa zar možete biti toliko slatki? Idite, igrajte se zajedno. Nemate pojma koliko vas volim. Najslađa ste stvorenje na svijetu. Moji mališani. Dakle, evo broje. Halo, kad ćete stići? Super, čekam. O, evo ga. To je sigurno kurir. Zdravo. A evo mog frižidera, hvala.
What? O da, savršeno se uklopio. A šta je unutra? O da, koliko bombona. Hej, plave su. To je moja boja. Što? Pa dobro, izvoli. Hvala puno. A ja ću onda uzeti KitKat. Obožavam ga. Ćao, ćao. Ja si zaboravila da je to moja boja. Jao da, naravno, to je tvoje boje, dobro. Izvoli, prijatno. Eto, sve su mi uzeli. O, imam još Skittles. Valjda me niko ne vidi. O, ne. Ćao, Tina. Dobro, uzmi. Ali hoću ja. Jao. Šta sad da jedem? O, jedna bombona. Samo jedna. O da, to je super ukusno. Obožavam KitKat. Prelepo. Moje omiljene Skittles bombone, dođite kod mene. Ekstra. Pa dobro, poješću barem ovo. Da, udri. O ne, ispraznio mi se telefon. Šta sad da radim? Jao, tačno, imam kutiju. Da vidimo šta je unutra. Ekran i igrača konzola. Super. Hej, Julie, hoćeš da igraš igrice sa mnom? Hoću. Super, dođi onda kod mene. Evo ti kontroler. Uključujem. Krećemo. Oho, a mogu li ja sa vama? Izvinite, devojke, ali imamo samo 2 kontrolera. Jel tako? Pa dobro. O, i ja imam kutiju. Ovdje je ekran. I tepih za plesanje. Hej Tina, vidiš šta imam? Super, zar ne? Jeste. Hajde, raširi ga. A ja ću uključiti ekran i idemo. Tako je, samo ponavljaj sve što oni rade. O da, mislim da nam baš dobro ide. Da, to je jako zabavno. Vidi kako se zabavljaju. Hej, devojke, jel možemo da vam se pridružimo? Molim vas. Hajde bolje da se zamenimo. Hajde. O da, baš volim da plešem. Hajde sa mnom, Julie. O da, Tina, odlično ti ide. 100% ćemo pobediti. Skok. O da, ti i ja smo bili rođeni za ples. Jao, moramo se brzo sakriti. A ja ću se sakriti tu, jel može? Šta, ali vidiš se. Oj. Mike je tako smešan. O, smislila sam. Sakriću se ispod tepiha. Da. Hej, ti, Jane. Dobro, moram i ja smisliti gdje da se sakrijem. Jao. Izvini, molim te, nisam te video. Gledajte koliko perika ima baka. Pozajmit ću jednu i pretvorit ću se bakom. Okay. Halo, deda. Ćao. Šta pričaš? A, to je baš smešno. Jao, Mike. Mike, prestani da se glupiraš. Moraš se sakriti. Izvini, izvlaču te kasnije. Okay. Oho, kako lepa perika. Kladimo se da ću više ličiti na baku nego Mike. Odlično. Da, tako je. Baš liči na baku. A sad ću se pretvoriti ogledalom i baka će misliti da je to njen odraz. O, odlična ideja. A ja ću se sakriti iza fotelje. Jao, treba naći drugo mesto. O, kako velike biljke. Pitam se da li će me baka primetiti ako se sakrijem tu.
Iza ovog lišća se sigurno neću vidjeti. Nikol je stala umjesto gledala. Sad ću ja golicati. Hej, pusti me, Mike. Dobro. Onda ću se ja sakriti iza zavese. Da, odgovara mi po boji. A gde ste pobegli? Da vidimo. Možda tu. Ispod kreveta nema nikog. Šta je to bilo? Čudno. Možda mi se učinilo. S ovog drveta pada lišće. A treba ga hitno zaliti. Da, tako je. Jao, fuj. Imam te nevaljalice. Našla sam te. A više nećeš plašiti baku. Sedi ovde, a ja idem da nađemo stale. Ova zavesa se čudno pomera. Još i patike vire. Našla sam te, druže. Tu nema nikog. Jel da? Hey! Tišina. U pomoć. Hajde, brzo sedi na fotelju za nevaljalce. Eto, i mene su uhvatili. Kako sam se prolepšala i pomladila. Divno. A ko to voli da pleše? Ja volim da plešem. Ups. Jel, bilo je zamalo? Ajoj. Baka je na lusteru. A mi smo spašeni. Hajmo da se sakrijemo u drugoj sobi. Brže. Idemo. Jao. Moja glava. Kako me boli. Stanite, svakako ću vas naći. Jao, gde da se sakrijem? Znam, tu je pun ormar odeće. Pretvorit ću se vešalicom. Da, tako je. Ne, to je loša ideja. Možda stati iza kuće za lutke? Šta mislite? Ma ne, tako se isto vidim. Okay. Kako velika vreća za sedenje. Zakriću se u njoj i niko me nikad neće naći. A gde ja da se sakrijem? Staću ovde. Da, tako je. Jao, tako će me baka brzo naći. Možda se sakriti ispod čebeta? Jao, i tu se vidim. A šta da se sakrijem? U medi. Da, to je bolja ideja. Ćao svima. Sad se ne vidim. Baka je već blizu. Mogu da legnem ispod kreveta. Da, tako je. Hajde, izlazite odmah. Naći ću vas. Dobro, ko se to krije u ormaru? Vidim nekoga. Šta? Odlučili ste da prevarite baku? Neću vam to oprostiti. Sad ću svakog naći. Jao, baka je blizu. Šta je to bilo? Čula sam nekoga. Moja ruka. Ajoj, Bože. Vreća se pomera. Šta je to? Izgleda da sam poludela. Pa to smo mi, bako. Čega se plašiš? Ja sam ispod kreveta. Ja sam u vreći. Znači tako. Nećete se sakriti od mene. Stanite. Svakako ću vas naći i kazniti. Šta je tu? Wow, koliko slatkiša ima ovde. Ali ne smemo da ih jedemo. Bolje da se sakrijemo u njima. Dakle, napravit ću rupu u stolu i sakriću glavu u bombone. Devojke, gledajte.
A sad me zatvorite. Hajde brže. Shvatila sam dobro. Da, tako bolje. Dobro je spalo. Šta je, Mike? Baka već dolazi, sakri se. Jo, točno. Treba nešto smisliti. Gde da se sakrijem? Možda u frižider? Zauzeto je, zatvori vrata. Dobro. Okay. Ćao. Ej, traži sebi drugo mesto. Ovo je zauzeto. Dobro. Možda se sakriti u reznu? Ne, neću stati u nju. A ovde? Nice. O, tu je prazno. Dakle, sakriću se ovde. Odlično. Gde ste se sakrili ovog puta? Baka sve čuje. Šta je to? Izgleda da je večera spremna. Uhvatila sam te, druže. Hajde, izlazi. Jao, kako vruće. Oznojila sam se dok sam trčala za vama. Treba napraviti gutlje hladne kole. Da, hvala ti, draga. Šta? Nisam razumela. Jel mi se učinilo ili ima nekog u frižideru? Ups, čao, bako. Izlazite, mlada damo, dok se niste pretvorili u ledenicu. Okay. Tako se možeš prehladiti. Šta je to? Da vidimo. Staza od bombona me vodi kod posljednjeg nevaljalca. Sklonite se sa puta. Jao, nema me. Ustaj. Kako vas nije sramota da zavitlavate baku? O, bako, gledaj tamo. Šta? Jao, opet ove šalivdžije. Gotovo, sad ću vas naučiti pameti. Jao, fuj, kako smrdi smeće. Jao, ko je okačio ovu lampicu ovde? U pomoć. Jadan, trenutak. Treba ga otkačiti od lampice. Mike, jesi se udario? Da li nas čuješ? Halo? Mike? Da, ja sam u redu. Dobro je. Hajde, sakri se brže. Ja sam iste boje kao i kanta za smeće, znači da me baka neće primetiti. U pomoć! Ne mogu izaći! Ko je isključio svetlo? Kako ti je došlo u glavu da se sakriješ u smeće? To je loše mesto. Da, i smrdljivo. Hvala što si me izvadio, Mike. O, kutija. Prvi sam je video. Ne, ja sam. Pusti me. Ti si izgubila. Šta to radiš? Eto ti. Moja noga. Ideja. Sakriću se u cev i stać ovde. Onda me niko neće naći. Tako, ja sam genije, jel da? Šta? Drugari, gde ste? Halo? Tišina, baka će nas čuti. Dobro, čutim. Dakle, šta je ovde? Kakav smrad. To je neki užas. Ali nemam vremena, već čujem bakine korake. Moram se što brže sakriti. Da, stać ovde. Tako je. Valjda se ne vidim. Odlično. Bolje izađite sami. Ajoj. Okliznula sam se. Ko je razbacao svo smeće ovde? Ajoj, kakav užas. Halo? Hitno mi treba vaša pomoć. Zdravo. Ćao, momci. Da, iznesite ovo smeće, molim vas.
Laži, nema problema. Jao, šta se dešava? Nisam razumeo zašto je tako teško. Ups. Evo te. A mladiću, to ćemo ostaviti ovde. Nemoj više bežati od bake. Za malo te nisu odvezli. Šta radiš? Boli me. Našla sam i drugog nevaljalca. Nikad više nemojte plašiti baku. Oni nisu normalni. Hajde, diži to. Stanite. Ćao, bako. Ajde, devojčice, izlazi. Mogli su da vas odvezu na smeće. Razmišljajte sljedeći put kad se budete sakrivali. Bako, izvini nas. Krivi smo. Mnogo te volimo. Nećemo više tako. Ups, izvinjavamo se, odlazimo.